rođaka. Bog tamo bez filge vozi, vidi ovo jebenti. Ne, ovo je neki sudar, znam ovo bio 100%. Voz. Mogu se čao njega. Stricu, vateru, stricu. Mogu se, kupin ćeš togo bogat, pa ćemo naletiti, pa ćeš razbaviti. Bog te, ja Zbira. Evo će se razbaviti. Pazi. Pali gume. Pa majke te, Isove vidio. Uviro je, evo nek se vidi. Velike stvari, gospijete Siski. Neći i dalje tamo.